organizovana sistematska kontrola ovih vodovoda seoskih rađena je pre 15 godina, kada je još uvek Ministarstvo zdravlja učestvovalo finansijski sredstvima u kontroli vode u ovim seoskim vodovodima i kontrola vode se obavljala dva puta godišnje u prolećnim i u jesenjem periodu. Dobra stvar jeste što smo ove godine na veliku našu radost uspeli da sklopimo ugovor sa opštinskom upravom Pirot, ljudi su nam izašli u susret, da se izvesna sredstva izdvoje da bi se 42 vodovoda u Pirotskoj opštini, čija voda dugo nije proveravana, radi se o seoskim vodovodima, ponovo provere i da mi imamo u toku ove godine presek za svaki vodovod kakav je i kakvu vodu, znači kakvog kvaliteta vodu piju, znači meštani ovih sela. Postoje sela gde je ostalo desetak, 20 stanovnika, ali je i za njih jednako važna ispravnost vode. Koliko često bi trebalo da se angažuju i da dođu u zavod i provere kvalitet vode? Trebalo bi 4 puta godišnje, ali i ona kontrola koju smo radili 2 puta godišnje, znači u periodu kad očekujemo neke promene u vodosnabdevanju, a to je prolećni i jesenji period, i to bi bilo dovoljno da bi imali neku sliku o vodosnabdevanju tih sela. Međutim, kažem, do sada praktično godinama mi nismo imali priliku da proverimo vodu iz tih vodovoda. Situacija će se promeniti nabolje, verujemo, uskoro, je li tako, sa ovim projektom? Naravno, kad budemo uzeli sve uzorke vode, mi ćemo tačno da znamo kakav je kvalitet vode i naravno da predložimo mere koje treba da se sprovedu da bi se kvalitet ove vode popravio i sigurno da je jedno od pravilnih rešenja da se seoski vodovodi i nekih drugih sela ponovo dadu na upravljanje javnom preduzeću vodovodi i kanalizacije, jer to je njihov posao, oni su za to stručni, i da se naravno kvalitet vodosnabdevanja proverava tako što ćemo mi da uzimamo uzorke na hemijsku i mikrobiološku analizu i da znamo i pratimo, znači, šta se dešava sa vodosnabdevanjem tih sela.